programima ništa, niti je ovo pitanje koje je svima bilo svesno, znači ako je, ja to kažem, znači ne kažem ja kao branim neko koje, to je necivilizacijski, neko koje je razbio nešto zato što ima znak B92, meni je to necivilizacijski. Znači ja se razumijem, ali kak se zove, ako je postojala ta bezbednostna procena, tako i to, znači zašto nije pre toga, jel nije bilo jeftinije od ovih milion evra, stoti put se ponavlja, svi pričamo se stoti put ponavlja. Da se otvorila javna rasprava, da se postavilo pitanje, da se videlo jasno koliko stoji na mojim pozicijama, koliko na njegovim, koliko na njegovim. Ali ja ti stvarno pitam to, Donoš, da li ti stvarno misliš da su ti dečaci danas išli da razlupaju grad besni zato što šetaju homoseksualci? Ne, išli su besni, išli su jer žive u beznađu, zbog toga su išli. Išli su jer žive u beznađu. To kažem. Ali opet, ja sam pokušao aktivno da utičem na njih da oni to ne urede. Ali nažalost... Jesi gledao šišanje? Ali nažalost nisam. Mislim, ne treba, sad smo pričali o tome, zato smo pomenuli, ne treba povod. Povod je Radovan Karadžić, povod je Mladić, povod je ono. Znači, tim ljudima se niko ne obraća, samo je pali. Ali to je istina da se tim ljudima niko ne obraća. Samo je pali. Ma obraća se tim ljudima neko. Ali samo je pali. Majka jednog od momaka koji je ubio Brisa Tetona je školski psiholog. Šta da li priča? Da, da se. Žena je školski psiholog. I ja mislim da to, da je danas isto bilo jako zanimljivo. Verujem da su mnoge majke, školski psiholozi, šta god da su po zanimanju, i mnogi očevi i mnogi nastavnici danas gledali u živom prenosu svoju decu, da nisu mogli da veruju da su njihove dečice jutros izašle tamo. Znači, to je isto jedna od stvari koje je pomenuta u porodičnosti. Gde su roditelji ceo dan? Pauze, gde su roditelji ceo dan? Ako imaju sreću da su na pauze. Sad ćemo pauze da saznamo gde su roditelji. Sad će se javiti roditelj. Baš zovete uloge. Hajmo da, Zorane, to probamo da vidimo kako se to rešava. Dakle, kaže se, ok, ova deca nisu bila tu danas zbog toga što se bore za porodične vrednosti i zbog toga što niti su bila prošli put zbog Radovana Karadžića, nego su bila, kako se formulisala, zbog beznađa i zato što nemaju ništa. E sad, ok, oni su tako u beznađu, a šta ćemo mi sa njima? To je sad jako kompleksno pitanje. Dakle, jedno rešenje je, ajde da država pojača kaznenu politiku. To definitivno je rešenje, jer mi imamo već prepune zatvore, otvaraju se nove i tako dalje. To je sad, ajde krenemo od porodice. Znači, kad su deca mala. Znači, ja sam poznat po tome što se zalaže za strogo vaspitanje, ali za liberalne zakone. Međutim, u Evropi je sad, čini mi se, suprotan trend. Ide vrlo liberalno vaspitanje, a onda ta razmažena deca kad odrastu ulaze u jedan vrlo strog sistem strogih zakona. To je problem sa kažnjavanjem, znači drastične kazne, jer ljudi često upadaju u grešku, logičku grešku, koja se zove još više istog. Znači, digli smo kazne, ali eto, problem nije rešen. Nije rešen zato što nismo dovoljno digli kazne, ajde još da ih dignemo. Međutim, represija daje samo neke male rezultate. Znači, ne deluje preventivno, dovoljno. Ono što je jako važno, to je socioekonomski uslovi. To je malo pre, mislim da je Boško govorio o tome. I odnosi se na celu porodicu zbog toga što građanska i da kažem srednji sloj trenutno svoje deci izgledaju kao luzeri. To smo videli i 90-ih. Tako je. Znači, on je profesor i tako dalje, pokušava svoje dete da usmeri u tom nekom pravcu, da uči, da se znanje isplati i tako dalje. I dete mu kaže, ajde čale, ćuti, ti si luzer, gubitnik, ne možeš da mi kupiš jedan obične patike i tako dalje. I onda gledaju tu neku kriminogenu populaciju gde je nasilje jedna od osnovnih obeležija. I šta sad? Pa sad to polako ispravljamo, sad socijalizujemo. Znači, imamo mlade koji tek dolaze, imamo te neke već poluformirane, imamo ove starije i sad bi to trebao neko da radi. Međutim, kapitalizam je, nažalost, takva pojava gde ljudi nisu baš puno zainteresovani za društvene pojave. Bila je inicijativa da se ukine sociologija, recimo, u srednjim školama. Svako gleda sebe, svoje interese i tako dalje. I onda ljudi zamišljaju da u državi postoji neki mastermind koji ono manipuliše i gleda da to nekome odgovara. Međutim, koliko sam uspio da sagledam tu stvar, država je jako glupa, odnosno, ne postoji tu, mnoge stvari se dešavaju slučajno. Ne vidi dalje odnosa, u stvari. Da, ne misle. Ne interesuje, ne vide.
to je pogodno, znači da neko ko možda sa strane razmišlja o toj državi koja ne razmišlja, kaže kako treba da razmišlja. Samo se da dođe novi, molim te, nešto sam pričao više puta, upravo za takvu temu. Šta je problem? Problem je, dve vrlo bitne stvari u ovoj zemlji moraju se menjaju. Jedna je prosveta, a drugo je pravosuđe. Do pravosuđa ćemo stići do tih strogih zakona, a prosveta je upravo to, taj model. Znači, ti sad, recimo, imate nekog klinca koji je, čiji se tata obogatio u ovom skorašnjem ratu, dilujući naftom, oružjem, gudrom, ovim onim. I sad on ima ispred sebe jednog profesora koji je pohađao škole, završio fakultet, diplomirao, koji je nekom izdošenom sa kovu od 40 eura, na primjer, ili 20. I taj jadnik ima neku platu od, recimo, nekih 400 eura, na primjer. I on zna da je taj jadnik, da njegov tata tog jadnika može da kupi. Ne želi da bude takav. I onda, recimo, imaš tu situaciju upravo to, kao, vi ste luzeri. Što bi ja sad išao u školu da izgledam ovako, kao luzer? Ne, nego ću da uradim ono što su radili učenici 7.3. osnovne škole braća Ribnikar pre par godina. Znači, to je 13 godina, 7.3. Oni su otišli kod svojih roditelja. Znaš da to priča? Čitao sam u tvojom intervju, ali da. To je bilo u Politici pisalo. I tražili su pare za krečenje škole od roditelja, roditelji su im dali, oni su otišli kod lokalnog dilera koji ih ima na svakom ćošku, kupili kokain, naučili kako se to krsti, ubacili šećer u prah za šta i prodavali. Ali pričamo o celom odeljenju, to nisu pojedinačni slučajevi. Znači, to je prosto sistem vrednosti zarade života danas, sada, reperi, skupa kola, moji crnci, pa, mislim, da. Kozla, zezna, ne, ne, idemo. To je slika koja se šalje sve. Neki zaista su imali preporodične pesme, pesmu o porodici. Dobro, znaš, ja bih se bilo stvara, ako litički angažali kritični, ne prepričamo ovo. U svakom nasilju, jeli, mora da postoji taj drugi, taj neki neprijatelj koji je označen na neki način. I onda, koji su to sistemi, koji su to mehanizmi, to je jedna od stvari kojima se bavimo u filmu Šišanje, koji proizvode neke ljude ili neke grupe ljudi u te druge, u te neprijatelje koje ćemo da mrzimo i onda koje ćemo ultimativno, verovatno, da bijemo. Strogo vaspitanje, ovo što je gospodin rekao, ali porodica nije dovoljno jaka. Porodica je raspadnuta. Da, dobro, ti si izašao sa tom idejom. Porodica je pukla i znači nećemo porodicu, nego ajmo na školu da se radimo. Mora sistem da se pozabavi. Ja sam se slušao to za porodicu. Porodica uopšte ne mora da bude puknuta, niti moramo svi da budemo posvećeni tim kapitalističkim... Ne, ne, ovo kontekst je bio ne porodica je pukla u smislu da je porodica loša, nego da porodica više nije dovoljno jaka, po svim vašim smislu. Završili smo sa kao gde su ti roditelji. Znači, kada bi postojao pokret zaštite potrošača, pokret zaštite prava, znači, svi pokreti koji treba da postoje, znači, pokret zaštite tih roditelja, pokret zaštite trudnica, porodilja, znači, kada ne bi sami prihvatali mi na eksploataciju zarad tih 400 evra, znači, kada bismo imali prava mi svi u svojoj zemlji, znači, da ne mora majka da radi odmah nakon što je imala carski rez, da bi mogla da plati pelene, onda bi se možda više bavila svojim detetom. Znači, to je NPR. A ti stvarno mislite da su ovo deca kojima se roditelji nisu bavili? Na ovaj ili onaj način. A vi što mislite? Ima raznih i zanemarenih i razmaženih. Znači, struktura je ista. Grupa? Ako mogu sad ja isto malo kažem. A ne, ja sam teo samo nešto kažem. Izvinjam što sam prekinuo, nastavite. Znači, vezano za zakone, stroge zakone, koji se primenjuju po potpuno dvostrukim aršinima. Evo, uzet ćemo zakon koji je kao relevantan, sada pričamo o huliganima. Čekaj, nisu ni strogi, da se ne lažemo. Čekaj, donesen je nov strog zakon, evo, odvaću da samo konkretno kažem kratko, biste mogli nastaviti da pričate. Znači, jedan je zakon o bezbednosti saobraćaja, koji je zbog nas donet takav, zbog naše bezbednosti. Drugi je zakon o bezbednosti ili, ne znam, ponašanju na sportskim priredbama, koji je isto zbog nas, zbog naše dece o kojoj se pričala, koji će sutra otići na utakmicu da ne bude problem, donet takav. I onda imamo, znači, primer gde se pravi cirkus kao predsednik je nazdravio šampanjcem, a onda imamo, znači, utakmicu na kojoj su se potukli sportisti i gde su morali da se pomeraju, znači, Mareći je, ne znam koga, iz Hemofarma, Peglova su morali da pomeraju ljude iz prvog reda koji su bili invalidi i tu ništa nije bilo, a predsednik je kao platio nešto ono, i onda, znači, koja je tu poruka? Da se zakon ne primenjuje. Onda smo imali, znači, moment da je sindikat policajaca napravio, ok, oni ljudi su ugroženi. Znači, videli smo, danas su isto jako korektni bili policajci, koliko sam mogu da čujem, ono, znači, i gde oni kažu kao, ne, nisam bio stvarno, zaista sam bio kod kuće s detetom, znači, gde su imali portparol neke sindikalne policijske organizacije, rekao, pa eto, zakon o bezbednosti saobraćaja, i onda kao pošteni policajac nema drugi nego da prihvati mito
Šta onda naplati kao nekom ko nema 5000, nego pri... E, da vratim priču, znači... Ne, nego Zoran da, da pokuša da... Sve to šarad. Ono što se dešava polako, neke istraživanja pokazuju da mladi ljudi imaju sve više i više nove uzore. A novi uzori su prvenstveno uspešni sportisti. E, i to je sad ono što mislim da treba. Pozitivni, neko koji je pozitivan, jer šta je uzor? Zor, zur, znači gledati. Gledam u nekoga i želim da budem kao on. I tu je sad opet dolazim možda na temu filma ili medija, šta se nudi mladim ljudima, na koga žele da liče, kojim putem da idu, šta se isplati ili se ne isplati, šta je životni smisao i tako dalje. Ali ono što ja pokušavam, to je da stvarno govorimo o ovome što smo danas gledali. Dakle, mi sad možemo da kažemo da evo sad se pojavio to istraživanje koje kažu da su uzori mladima sportisti. Ali mi imamo danas, Dačić je danas rekao da je bilo 6000... Evo, ukrali su sportsku opremu. 6000 ovih dečaka je bilo tamo. Znači, šta se radi sa tih 6000 dečaka? Znači, ja verujem da ih ima više od toga. Neki su bili na ekskurziji. Ali to je prosto 6000. I njima ova priča, ko, pa pogledaj Novaka Đokovića, on će da umre od smeha. Njima ovaj film, ovaj poziv, dođite ovamo u mirnu šetnju, njima to ne znači ništa. Ne, i šta se onda radi s njima? Ja sam znači isto rekao jednu stvar, znači ta manifestacija je bila pro i kontra imala, znači kontra je bilo upozorenje državi, znači o čemu se ovde radi, znači o čemu se radi ovde već dve godine. A ti misliš da država ne zna o čemu se pa radi? Pa zna država, ali ako mi sad ćutimo, znači ako ne pričamo, znači neće ostali znati da zna država. Šta mi reći, šta si ti u stvari hteo da kažeš državi, o čemu se tu radi? Konkretno o tom šta? O čemu se tu radi? Da, sad o ovome što pričam. Ovome što sam rekao, znači možemo da pričamo, ja mogu da kažem, evo, tu je bilo 10.000 ljudi, oni mu kažu, bilo je 2.000 ljudi, dobro. Mi možemo kažemo ovoliko ljudi za ovoliko... Ajde da vidimo, znači ajde da otvorimo javnu diskusiju, da imamo da li, brate, ja ne mislim da mora da se, mislim da svakom piletu treba da se presade sise, okay, ne mislim da u svakoj državi, u Italiji nije bila gej parada, ali ono znači... Konkretno mi odgovori na pitanje, nije bilo ni u Hrvatskoj, ni bilo ni u Bugarskoj, ni bilo ni Ustav Republike Srbije o tom. Ne, sad reci, šta si konkretno... Šta misli Ustav Republike Srbije o otkazivanju današnje manifestacije? Čekaj, šta misli Ustav Republike Srbije o otkazivanju... Šta si hteo da ukažeš Srbiju, šta se radi, šta si konkretno hteo da ukažeš? Hteo sam da ukažem Srbiji da, znači... Hteo sam da ukažem Srbiji da ne treba da se da rasipa društvena energija na to, da to nije... Na gej paradu? Na gej paradu. Ili na one koji dolaze da razbiju gej paradu? Na gej paradu, znači da ne treba niko da dođe da razbija gej paradu. Razumeš da treba da stoji 5000 i po policajaca kao sramota ovog režima. Eto, to sam teo da ukažem. Znam da je utopija, znam da je iluzorno, ali sam ja to teo da kažem, razumeš, zato što utopija. Nisam teo da čutim. Dobro, ajmo sad da imamo ovako. Kaznena politika, to rešenje. Pa, ne znam, ali... Opet kažem, to su pitanja za ljude koji, za državu. Znači, vi ako imate Teofila Pančića koji bude pretučen od nekih huligana i onda ti huligani dobiju, a videli smo sajte, oni dobiju 3 meseca, pa to je neka poruka, valjda. Kako nije? Kakva je to poruka? I onda ako pričamo o labavljanju dodatnom tih zakona, pa kako će oni će da uračunaju? Ja mislim da baš Sergej u tom intervju u politici. Da je to bio lični stav sudije. Sudije isto tako za Brankicu Stanković. Ali vidite u kojoj smo mi situaciji. Mi smo u situaciji da se, ne znam, Brankica Stanković eksponira tako što će da radi posao policije, pravosuđa i tužilaštva. I na kraju dobije pretnje smrću i policijsko obezbeđenje. Znači, ona je jedna jako hrabra žena, ali to ultimativno ne bi smeo da bude njen posao. A da ne pričam što ne bi smeo da bude posao u umetnosti, da mi sad se loptamo nekim imenima. Čekaj. Ako hoćemo da pričamo o imenima, to mora država da kaže. Ako hoćemo pričamo o vezama, o inspiratorima nasilja, to je takođe posao države. A mi možemo da pričamo, ja mogu da pričam samo kroz film o tom. Veliki problem je pravosuđe. To je veliki problem. Prvo imamo zakone Sergej koji... Sergej kroz glumu... Pa pazi, mi živimo u ovoj državi, treba da se obratimo, znači isto, treba da nas čuje. Slažem, sad sam rekao na koji način. Imamo recimo situaciju, evo sad će Sretko Kalinić, čovjek koji je po sobstvenom priznanju ubio 30 ljudi. Samleo nekog u mašini. Neke samleo, neke drao na živo i tako dalje, i tako dalje. Sve to, njemu se sabira, on će dobiti 40 godina na kraju. On će izaći kao jedan starac iz tog zatvora. Znači, čovjek koji je realno monstrum. Znači, kod nas nema sabiranja kazni. Znaš, ovaj čovjek koji je ubio onu devojčicu i umro na dan njenog rođendana u Novom Sadu, on je već prethodno bio silovao. Pa je dobio ne znam koliko,
Pa izašao napolje, pa onda opet silovo. Ovaj put je silovo i ubio osmogodišnju devojčicu. Imao u Zemunu dečko koji je ubio, ne znam, ubio dva čoveka u kafani bez veze potpuno. To čini mi se oca i sina, koji je dobio 5 godina. Ja znam čoveka koji je ubio, koji je dobio 3.